Pored toga što ugrožava zdravlje i živote ljudi, epidemija koronavirusa ostavlja dubok trag i u ekonomiji. Da stvar bude još gora, nemoguće praviti bilo kakve planove, jer niko ne zna koliko će epidemija trajati. Ako to gledamo kroz budžet, mi smo odmah kada je krenula vanredna situacija, vanredno stanje, obustavili mnoge javne nabavke, upravo u strahu da vidimo šta će sada se dešava. Dalje, moram da pohvalim i državne mere koje su dale minimalce za veliki broj ljudi i odložili neka plaćanja za sledeću godinu, neke obaveze, poreske obaveze pre svega. Mi smo takođe kao grad reagovali da, na primer, neke naknade koje su pod našom ingerencijom, kao što su letnje bašte, oslobodimo za april, maj, jun mesec i tako dalje, tako dalje. Dakle, mislim da smo kao država dobro reagovali, ali sad pitanje je da li će se ovo zaustaviti ili će potrebno biti neka reakcija u oktobru, novembru, pa čak i sledeće godine. Na svu sreću, ostvarenje budžeta grada Pirota u prvih šest meseci ove godine je gotovo idealno. Mi imamo negde oko 46-47% ostvarenja budžeta, što može reći u ovim situacijama da je idealno. Dnevno na računu imamo 300 miliona dinara i danas imamo 300 miliona dinara i nemamo nikakvih obaveza, ali smo, kažem, neke javne nabavke bili odložili. Sad smo neke javne nabavke ponovo sproveli, neke su u toku sprovođenja, a neke su već sprovedene i mislim da ni od jedne javne nabavke nećemo odustati. Ono što mi je posebno drago, danas vidio sam da je poprilično dobar priliv od poreza na zarade, to znači da su isplaćivane zarade. Najveći naš izvor prihoda je od poreza na zarade i onako direktno, indirektno je Tigar Tajes, bez sumnje, jer kad Tigar Tajes primi platu, to se vidi i u piljarama, to se vidi u bankama, to se vidi i u potrošnji, to se vidi na kraju krajeva i u piku pozitivnom na naš budžet. Vasić ističe da se još jednom pokazalo da se lokalna vlast ponaša domaćinski i da je napravljena dobra projekcija budžeta. Naravno, zbog trenutne situacije smanjeni su i pojedini troškovi poput izdvajanja za prevoz učenika i nastavnika, za besplatne užine i mnoge druge stvari. Tako da ako je ostvarenje prihoda 50%, ostvarenje rashoda ispod 40%. I sve bi to volio da se vrati kroz investicije. Tako da hoću da kažem, generalna ocena u budžetu je stanje dobro, ali se naravno pribojavamo šta će to da bude u oktobru, novembru i sledeće godine. Jer prve neke projekcije početkom marta su bile da će ovo biti krizna godina zbog COVID-a, ali da će 2021. biti više nego prosperitetna. Ja sad bojim da neće više ni 2021. biti tako prosperitetna, nego ćemo mi osjećati tu krizu tokom 2021. Gostujući u emisiji, oni kažu na našoj televiziji, gradonačelnik Vasić je najavio da će konstitutivna sednica novog saziva Skupštine grada Pirota biti održana 20. avgusta, i to najverovatnije u velikoj sali Doma kulture zbog epidemiološke situacije.